isto da budu. To se ne prodaje. Znači, fali ti sada vodiš s Markom ljubav. Pa da. Da poklanjem. To ti stoji kao dekoracija. Gde ste, jel ima neko neobično mesto gde si s Markom Denka vodila ljubav? Ovde. Pa ajde, može i ovde. Zadu. A ovde u kupatilo ostalo. A neko baš neobično, spolja? Pa spolja, bili smo u Livadu, bili smo u njivu. U njivi? Bili smo vamo. U svojoj njivi ili tuđe? U našu njivu, pa smo bili dole, kao u djecu, neku kolibu. Je li bilo nešto da je neko žito tamo? Ma ne, ima neki krevet, pa tu neki krevet, pa... Ne brini ti ništa. Pa na neko drvo, pa sam sijao vatru. Je li bilo kuća tu? Nije, nema ništa, jel? Pa što nisi najati govorio? A gde ste proveli medeni mjesec? Gde ste ovde? Pa, kad ste počeli da živite, kako ste ovde? Gde ste se viđali? On je dolazio kod mene, ja sam dolazila kod njega. Dok ste bili u vezi? Da. Pa tako viđali smo se i jedan kod drugog. Pa čujte kad si rekao da živiš, ajde da se kutraš kuće. Ne, on je u hap, on nije ovde, uhapšen je. U zatvor. Ma, on je profigovalo po... A koliko si imala momaka pre Marka? Jedno da... 3 dana sam bilo u vezi. Baš 3 dana. 3 dana od kad ću vam našu drugu, posle našu treću, te 10 bile zbog njega. Našao pored tebe drugu? Sram ga. Našao. Jesi vodila ljubav sa njim, sa tim od 3 dana? Nisam htjela da vodi ljubav, htjela da me vodi negdje tamo. 3 dana, htjela da me vodi negdje u Smedljivsku Palanku. Da idemo, ja kažem, neću ja da idem bez... Odmah htjela da te povali. Da, maloletna, još da idem s njim. A koliko on ima godina? Ja sam bila mlađa nego on 20 i nešto godine. Ujebate. Ja nađem ovdje skupinu, a Bog da te vidim. Pa 3 mjeseca smo bili. Ubilaramo jer. A posle koliko vremena si spavala s njim? Pa nisam, mama, posle 10 dana nisam odmah. Dok videla sam kakav je... Kad ste se upoznali, znači nakon 10 dana si spavala s Markom? Ne, sa bivšim. Bila sam udala na maticu. Još si jednom pred matičarom ili ovako? Ne, vanbračna zajednica, 3 mjeseca. 3 mjeseca, kratko. A koliko ste se zabavili, 10 dana? Ma imali smo ovako, kući sam bila kod njega. A što, jel te tuko, šta se desilo? Neće da radi ništa. Kobe neće da radi, divan sunce ti jebe. Ti si, znači...